Uz smeh, ali i po neku suzu, u petak 22. maja 50. generacija maturanata gimnazije Mihajlo Pupin u Kovačici rastala se od svojih razrednih starešina, profesora i školskih drugova. Mnoge generacije pre nas su stvarale u školu, mi smo samo nastavili ono što je ranije pre 50 godina započeto. Eto, ispraćamo još jednu generaciju učenika i nadamo se da će biti uspešni na svojim daljim studijama ili u životu. Na oproštajnom programu na kojem su pored direktora gimnazije i razrednih starešina govorili i predstavnici svakog odeljenja, mogla se čuti i neizostavna himna gimnazije. Gimnaziju Mihajlo Pupin u Kovačici ove godine završava 75 maturanata koji su u protekle 4 godine bili podeljeni u 3 odeljenja. 3 sasvim različita odeljenja, ne samo nominalno, već i po nekom tako karakteru, verovatno da su te podele u ta odeljenja i neki karakter zajednički gradili kroz ove 4 godine. Tako da četvrto jedan odeljenje ima neku tu unutrašnju snagu, sportski duh koji preovladava. Recimo četvrto dva je održalo tu brojnost koju je imalo na početku školovanja, iako je tu bilo kao i u četvrtom jedan možda manje učenika koji su bili hajde kažem tog vrhunskog kvaliteta, ali njih je vezivala ta sloga, prijateljstvo i to ih održalo tokom 4 godine. Četvrto tri odeljenje je najbrojnije i ono po ocenama je i najuspešnije. Tako da to su generacije koje imaju prosečnu ocenu preko 4 i svakako da je to još jedna uspešna generacija. Da li se ovakve uspomene pamte mnogo, mnogo dugo? Pa, mislim, naravno, ali također mislim da nema potrebe za slikama. To se pamti jednostavno u glavi, u sećanjima. Po čemu će ti ostati upamćene ove 4 godine? Pa, definitivno će mi ostati upamćene po tome što smo u Kovačici, ja sam inače iz Pančeva, doživjeli jednu atmosferu koju nismo mogli da doživimo, koju ja nisam mogao da doživim u Pančevu, zato što imam mnogo drugara u Pančevu, tako da znam kako je tamo stanje. Ovdje imamo jednu veliku toleranciju i poštovanje između učenika i profesora. Profesori uvažavaju učenike i jednostavno imamo mogućnost da se iskažemo u svom najboljem svetlo. Ne bivamo sputavani u svojim željama da napredujemo i to je ono što je definitivno najvažnije. Da smo živi i zdravi, još godina sto, da je pesme i vina i danas čuva Bog. Ova generacija maturanata će se još jednom sresti na maturskoj večeri 5. juna. Tog 5. juna svečana dodela diploma, matursko veče i oproštaj od ove jubilarne 50. generacije. Sad ste pred odabirom svog pravog puta, puta odraslih. Šta ćete da budete sad kad odrastete? Pa sa svom srećom, nadam se, u struci informatike. Ili profesor ili tako nešto. Nadam se da ćemo biti srećni.